Dobrodošli u novu epizodu NTC kviza. Oprobat ćemo se u raznim disciplinama, bacat ćemo kugle pune ideja, preskakat ćemo prepone od zadataka, trkat ćemo se brzinom moždanih vijuga i sve će biti propraćeno disciplinom skok od sreće. U tome će nam se pridružiti Mihail Dudaš, a naš trener kao i do sada, Miljan Prljeta. Pozdrav svima, pozdrav mojim dragim ekipama sa moje leve strane, sa moje desne strane. Pozdrav svima vama koji nas pratite pored malih ekrana i koji navijate. Ja sam Miljan, a odmah želim da mi se predstave moji igrači. Ti si... Sava. Marta. Vuk. Mara. A sa moje desne strane su... Damjan. Mihailo. Pavle. Lara. I Lara. A mi odmah nastavljamo dalje. Da ne bi ekipe se zvale ovako dugačko po imenima, moramo da smislimo ime timova. Da čujem vas. Mađioničari. A vi ste... Nepobedljivi. I pazite, drugari, vi znate mene. Ja uvek smislim neku zvrčku za vas. Mađioničari. Vama ću da... oduzmem prva dva slova u vašem imenu. I onda povežite to sa jednom planetom u sunčevom sistemu koja počinje na slovo ma. I zvaćete se kako? Mars! Planeta Mars. A vi, nepobedivi, pa i vama ću isto to da uradim. I vi ćete se zvati... Neptun! Šta se krije u našim glavama? U glavama se kriju milioni i milijarde moždanih vijuga koje ćemo sada da pokrenemo. Idemo na prvu igru! Pričljive rode. Takmičari jednog tima poređaju se u vrstu stojeći na jednoj nozi. Kada dobiju zadatak, moraju tačno da odgovaraju redom onako kako stoje u vrsti. Imaju pravo da kažu dalje i u tom slučaju igra se nastavlja. Igra se prekida nakon isteka 30 sekundi ili ukoliko neko spusti nogu, kaže pogrešnu reč ili ponovi reč. Uspešniji tim dobija 5 poena. Prve rode su ovde, spremni, pravila znate. I idemo. Nabrojte mi sve reči koje počinju slovom P. A da to nisu imena kućnih ljubimaca i imena ljudi. Podignite noge. Vreme kreće sad. Da čujem reči. Pak. Pak. Pismo. Pismo. Petao. Petao. Prozor. Prozor. Pakistan. Pakistan. Pazite noge. Petao. Stop. Jon. Imali smo jednu rodu koja nije izdržala, spustila je nogu. Čini mi se, zajedno sa svojim drugarima si doneo 5 tačnih reči. Sjajno, odlično. Pa da vidim osmehe, nije to loše. Idemo, na svoja mesta rode odletite. Idemo, idemo, svaka čast. A u svoja gnezda doletit će nove rode. Izvolite. Tako, jeste spremni? Malo tresite rukicama, tako, malo nogicama. Koja je nogica, proverite. Bolje, bolji oslonac ima, a, leva, desna, dobro, spremni. Slušajte pažljivo i vi, dragi gledaoci. Nabrojte sve reči koje počinju slovom R, a da to nisu imena ljudi i kućnih ljubimaca. Imate 30 sekundi, podignite noge, vreme sad. Rak. Rak. Riba. Riba. Rubin. Rubin. Ruka. Ruka. Idemo, idemo. Na slovo R. Ako ne znaš, kaži dalje. Vreme ti ide, vreme vam ide. Curi vreme, curi vreme. Na slovo R. Mora da kaže dalje. Ti. Rumunija. Rez. Raptor. Glasnije. Raptor. Raptor. Dalje. Ris. Ris.
Rusija. Rusija. Dalje. Dalje. I spustite noge da vidimo šta imamo ovde. Imamo 9 pogođenih reči na slovo R. A vi se radujte i pravac na svoja mesta. Svaka čast. Idemo, idemo, idemo dalje. Ali pre nego što krenemo na našu sledeću igru, predlažem da vidimo rezultat. Ekipa Neptun kao poslednje slovo 0, a ekipa Mars 1/5. Odlično za početak, a mi idemo na šifrovanje. Prvi broj se odnosi na poziciju slova u prvoj reči, drugi u drugoj i treći u trećoj reči. Kada smo pronašli slova, spojimo ih u reč. Ali reči i šifru ne vidimo, nego ih čujemo. Svaki tim dobija 10 sekundi da reši šifru i ima mogućnost da osvoji 3 poena. Ukoliko ne pokuša, čuće zadatak ponovo i imaće šansu da osvoji 2 poena. Ako da netačan odgovor, gubi 1 poen i nema novu šansu. Ukoliko ne reši šifru, šansu dobija drugi tim i mogućnost da osvoji 1 poen. Vreme je za NTC šifre. Ko će prvi? Naša ekipa. Ajde, da vidim vašu ekipu. A zadatak je sledeći. Reči su kolač, saksija, ekran. Šifra je 5, 2, 3. Vreme. Čaj. Čaj nije tačan odgovor. Izgubili ste poene. Pazite. Da li vi znate odgovor? Odmah? Ne. Dobro. Idemo na sledeću šifru. Slušajte pažljivo. List, sarma, nafta. 4-3-1. Čitam vam još jednom. Slušajte pažljivo. List, sarma, nafta. 4-3-1. Dogovarajte se slobodno između sebe. Vreme je isteklo, imate vi odgovor? Ne. Ne, dobro. Odgovor je trn. Idemo. Pitanje za vas. Slušajte pažljivo. Reč. Plafon, vertikala, leptir. 1, 2, 4. Dogovarajte se slobodno. Čitam vam ponovo. Plafon, vertikala, leptir. 1, 2, 4. Pet. Je li to vaš konačan odgovor? Pet je tačan odgovor. I 2 poena za vas. Idemo na vas. Slušajte pažljivo. Komarac, iluzija, vatromet. 3-1-3. Slušajte još jednom. Komarac, iluzija, vatromet. 3-1-3. Vreme je isteklo.
Isteklo je vreme da vidimo da li vi znate... Mit. Mit je tačan odgovor. Vi ste... Jeste imali tačan odgovor, ali tek posle isteka vremena. Tako da, malo samo brže. Dobro, idemo sada još na vas. Slušajte pažljivo. Poklopac, narav, tenis. Šifra je 4, 2, 3. Možete ponoviti? Nema ponavljanja. Sad ima ponavljanja. Slušajte pažljivo. Poklopac, narav, tenis. 4, 2, 3. Imate rešenje? Lan. Lan je tačan odgovor! I poslednja šifra. Zamrzivač, sijalica, voda. Šifra je 1, 2, 3. Dogovarajte se. Zid je tačan odgovor! Iz prve ste pogodili i dobili ste koliko poena? 3 poena! Došli smo do kraja samo ove igre. Ali da pogledamo šta kaže naša tabela. Ekipa Neptuna osvojila je 4 poena u NTC šiframa, ekipa Marsa 3 poena. Za sada ekipa Marsa ima 8, a ekipa Neptuna 4 poena u ukupnom rezultatu. A sada... Sad vam pričam priču. Jednoga dana ja sam krenuo na moje omiljeno mesto i tu ću vam ispričati 4 začudne priče koje se slušaju, gledaju, zamišljaju i pamte. A zatim slede pitanja i odgovori. Svaki tim odgovara na pitanja koja su mu namenjena. Za svaki tačan odgovor dobija 2 poena. Ukoliko ne odgovori tačno, šansu dobija drugi tim i mogućnost da osvoji 1 poen. Smo spremni za prvu priču? Spremni? Da. Idemo, slušajte pažljivo. Jednog letnjeg dana Deda Mraz je krenuo na svoje omiljeno mesto. Na glavi je imao turban. Sa sobom je poveo lisicu. Kada su došli na teniski teren, ugledali su čašu. U čaši je bio kliker. Uzeo je kliker, uzviknuo šššš, seo u voz i otišao u Mongoliju. Idemo na drugu priču. Jednog prolećnog dana veštica je krenula na svoje omiljeno mesto. Na glavi je imala veo. Sa sobom je povela buba švabu. Kad su došli na vašar, ugledali su drvo sa dupljom. U duplji je bio kajš. Uzela je kajš, uzviknula pljus, pljus, sela na zmaja i otišla u Brazil. Idemo na treću priču. Jednog zimskog dana Kleopatra je krenula na svoje omiljeno mesto. Na glavi je imala masku za ronjenje. Sa sobom je povela fazana. Kad su došli u bioskop, ugledali su ormar. U ormaru je bilo veslo. Uzela je veslo, uzviknula bzzz, stala na skije i otišla u Indoneziju. I poslednja priča za pamćenje danas kaže: jednog jesenjeg dana zidar je krenuo na svoje omiljeno mesto. Na glavi je imao
damski šešir. Sa sobom je poveo kita. Kada su došli u rudnik, ugledali su šporet. U šporetu je bio kaput. Uzeo je kaput, uzviknuo puc, puc, seo u helikopter i otišao u Sloveniju. Čuli ste moje priče, a sad čućete i pitanja. I prvo pitanje ide vama. Šta je bilo u duplji? Šta je bilo u duplji? U duplji je bio kajš. Kajš? Kajš je tačan odgovor! Bravo za vas! Idemo sledeće pitanje. Ko je u priči vozio skije? Dogovarajte se slobodno i kažite zajedničko rešenje. Imate vremena? Jeste sigurni da čujem? Kaži. Kleopatra. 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 Kleopatra jeste tačan odgovor. Bravo, bravo ekipama. Imamo dva pogođena odmah. Slušajte pažljivo sada vi pitanje. Šta je Deda Mraz imao na glavi? Da čujem. Dogovarajte se, dogovarajte se. Dogovarajte se zajednički. Zajednički, imate vremena još malo? Podignite ruku ako znate. Turban. Turban. Turban je tačan odgovor, bravo! Bravo za turban, slobodno, smelo. Spremni? Da. Pitanje za vas je sledeće. Ko je sa Kleopatrom došao u bioskop? Jeste sigurni? Vidim da ste sigurni svi. Dobro, podigli ste ruku, kaži. Fazan. Fazan. Pa kako tako brzo znate odgovor? Svaka čas! Slušajte sad pažljivo. U koju državu je otišla veštica? Dogovorite se, imamo jednu podignutu ruku već. Da li ste sigurni? Podignite ruku ako znate. Da čujem. Izvoli. Brazil. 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 Brazil jeste tačan odgovor. Bravo i za vas. Svaka vam čast. Ovo je toliko izjednačeno, toliko napeto. Idemo na vas. Ko je otišao u Sloveniju? Ko je otišao u Sloveniju? Da čujem. Zidar. Zidar je otišao u Sloveniju. Tačan odgovor. Imamo sjajne ekipe, sjajne. Pitanje za vas. Šta je bilo u čaši? Ajmo svi onda u glas. Kliker. Kliker. To je tačan odgovor. I idemo, poslednje pitanje u ovoj igri za vas. Koje je godišnje doba bilo kada je Deda Mraz otišao u Mongoliju? Da čujem. Leto. Leto je tačan odgovor. Sjajno, sjajno, sjajno. Idemo odmah da vidimo da li se rezultat promenio. Ovde imamo po 8 poena za obe ekipe u priči za pamćenje. Ukupan rezultat za sada 12 i 16 poena za Mars, odnosno za Neptun. Sjajni ste, odlični ste. A mi idemo odmah na nešto što svi volimo. Svaki tim ima svoju paralelnu asocijaciju. Ima izbor od 4 polja. Otvaramo jedno. Pored ovog polja postoji još jedna skrivena asocijacija. Cilj igre je da za 20 sekundi takmičari nabroje što više asocijacija kako bi otkrili onu koja je sakrivena. Tata, ljubav, nada, dete, dete. Za svaku pogođenu asocijaciju tim dobija po 1 poen. Tako otvori svih 8 polja. I tim ima nove zadatke da odgovori na 2 pitanja. Prvo pitanje glasi da nađe zajedničku asocijaciju za prva 2 pojma. Ima 20 sekundi, jednu šansu i mogućnost da osvoji 2 poena. I drugih 20 sekundi da nađe asocijaciju za druga 2 pojma. Istim principom dolazimo i do konačnog rešenja koje donosi 3 poena.
Ukoliko tim ne da tačan odgovor, šansu dobija drugi tim i mogućnost da osvoji jedan poen. Pa Vuk čeka da ga pozovemo. Ali ne, to nije taj Vuk, to je naš drugar Vuk koji će da vodi ovu igru. Ajmo da ga pozovemo glasno. Vuče! Aplauz za Vuka da vidi. Ćao, ćao, drugari. Zdravo, Vuče, zdravo, Vuče. Zdravo, Miljane. Vuče, da li ćeš umeti da odgovoriš na jedno moje pitanje? Naravno. Kako se zove Ara koja greje stopala? Ara, kao papagaj? Kao papagaj? Nemojte da mu govorite slučajno. Znam. Znaš? Čarapa. Čarapa! Pa to sam i ja znao, Vuče, samo me nisi pitao. Čarapa je tačan odgovor! Aplauz za našeg Vuka! Preuzmi ovu igru! Hvala, Miljane. Prvo ćemo da počnemo sa ekipom Neptuna. Kako ste putovali do zemlje? Putovali smo letećim tanjirom. Letećim tanjirom. Jeste brzo stigli? Jesmo. Jeste našli parking? Da, brzinom svetlosti. Brzinom svetlosti. Da vidimo da li ćete brzinom svetlosti rešiti ovu paralelnu asocijaciju. Dakle, dogovorite se. A1. Da vidimo šta se krije iza polja A1. Dete! Asocijacija na dete. Izvolite, redom. Pesma, dete. Pesma, odlično. Dete voli da peva. Idemo dalje. Igračke. Igračka je asocijacija koju smo tražili. Svaka čast. I prvi bodovi za vas u ovoj igri. Imate preostala tri polja pre nego što pređemo na pitanja. Imamo A2. Otvaramo polje A2. I tu nam se krije ptica. Da čujemo asocijacije na pticu. Gnezdo. Krilo, gnezdo. Jaje. Jaje, bravo. Idemo dalje. Sve su dobre asocijacije, ali tražimo... Životinja. Letenje. Letenje. Gde ptica može da se sakrije? Gde živi ptica? Drvo. Na drvetu. Šta na drvetu može da bude? Rupa. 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 Gde još može ptica da se nađe? Vreme nam isteklo. Radi se o kućici za ptice. Nema veze. Idemo još... Idemo na preostala dva polja. B1 i B2. Dogovorite se koje sledeće otvaramo. B1, tu se krije papir. Da čujemo asocijacije. Drvo. Drvo, odlično. Dalje. Bela boja. Bela boja, idemo. Linije. Crtanje. Crte. Crtanje. Linije. Ovde debogu dišta da vam pobog deb. Velike. Sveska. Sveska. Maramice. Maramice su asocijacije koje smo tražili. Svaka čast. I preostalo je polje B2 koje će se sada otvoriti. Bez. Tu se krije cvet, da čujemo asocijacije. Ruža. Ruža. Pupoljak. Pčela. Pčela. Uspavanka, majko, rožno ljudi. Uspavanka, bravo, idemo dalje. Leptir. Leptir, tražimo i dalje onu pravu. Mak. Znam, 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 štrudla s makom. Štrudla s makom, ali tražimo asocijaciju na cvet. I vreme nam isteklo, naravno radi se o mirisu. Da li volite da mirišite cveće? Parfem. I onda pravimo i parfem. E sada. Napravili smo dva pitanja. Prvo pitanje za vas glasi. Šta je to što povezuje igračku i kućicu? I lutke su tačan odgovor. Svaka čast. Novi poen u ovoj igri. Ostaje nam drugo pitanje koje glasi. Šta povezuje maramicu ili maramice i miris. Imate 20 sekundi, dogovorite se. Jedna reč je rešenje i ona je asocijacija i na maramice i na miris. Imate vremena, dogovorite se, dajte predloge. Možda lavanda. Možda lavanda. I lavanda je netačan odgovor. Radi se o nosu. Naravno, maramice koristimo kada duvamo nos. A nosom šta radimo? Mirišemo i dišemo, tako je. Ostalo je poslednje pitanje za vas, koje nosi najviše poena. Šta povezuje lutku i nos? Imate 20 sekundi, jedna reč je rešenje
I ona je asocijacija i na lutku i na nos. Dogovorite se, ako oni ne reše, vi imate šansu. Da čujemo odgovor? Čovek. Čovek! Čovek ima nos, ali čovek baš nije asocijacija na lutku i to je netačan odgovor. Da li ekipa Marsovaca ima predlog? Da. Da čujemo? Pinokio. Ne. Pinokio? Pinokio je tačan odgovor! Svaka čast! Odlični ste bili u ovoj igri, dosta ste poena osvojili. Da vidimo vašu paralelnu asocijaciju, da li ćete rešiti kao da niste pali s Marsa. Šta prvo otvarate? Dogovorite se. B1. B1. Tu nam je korito, asocijacija na korito. Ajmo. Drvo. Drvo, može da padne u korito. Voda. Voda, blizu smo, jako ste blizu. Plivanje. Šta ide kroz korito? Vodeno, kako to zovemo? Plima. Voda. Voda. Bazen. Bazen. I ne možemo da prihvatimo odgovor, radi se o reci. Reka teče kroz korito. Rečno korito. Birate sledeće polje. A1. A1. Hajmo da vidimo, iza A1 se kriju zubi. Da čujemo asocijacije na zube. Zubar. Zubar. Heftan. Dalje, odlično. Plomba. Mlečni. Plomba, mlečni. Ovo se radi o malo većim zubima. Malo... Stalni zubi. Ušnjaci. Mnogo većim zubima. Dinosaurus. Šestice, sedmice. Nisu kod nas ti zubi. I radi se o kljovama. Jesmo čuli za kljove? Idemo dalje. Imate polje A2 i B2. A2. Iza polja A2 se krije mozak. Da čujemo asocijacije na mozak. Razmišljanje. Vijuge. Razmišljanje, glava, um. Rečnik. Vijuge. Vijuge, rečnik. Glava. Idemo dalje. Lobanja. Lobanja. Šta mozgom možemo da radimo? Maštamo. Maštamo, razmišljamo i... Kefalo. Kefalo. Pričamo, razgovaramo. I sjajne asocijacije, ali smo tražili pamćenje. Nema veze, imate još jedno polje i tek onda slede pitanja. Polje koje je preostalo da otvorimo je polje... B2. Iza polja B2 se krije piramida. Da čujemo asocijacije na piramidu. Faraon. Faraon, pesak. Mumija. Mumija. Kleopatra. Kleopatra, gde se sve nalaze? Egipat. Egipat je asocijacija koju smo tražili. Bravo. Prvi poen je u ovoj igri. Dolazimo do dva pitanja koja nas vode do konačnog. Prvo pitanje za Marsovce glasi. Šta povezuje kljove i pamćenje? Imate 20 sekundi. Jedna reč je rešenje i ona je asocijacija i na kljove i na pamćenje. Već ste se dogovorili? Da. Slon. Slon je tačan odgovor. Bravo. Odlično, sve ste bolji i bolji u ovoj igri. Drugo pitanje za vas glasi. Šta povezuje reku i Egipat? 20 sekundi imate da se dogovorite, vreme sad. Jedna reč je rešenje. Imate dogovor? Reka, da čujemo. Reka, nije. Nil. Nil je, naravno, tačan odgovor. Bravo! I novi poeni. Ostalo je da rešite konačno rešenje. A pitanje za vas glasi. Šta povezuje slona i reku Nil? Vreme sad. Dogovorite se. Imate 20 sekundi. Jedna reč je rešenje. I ona je asocijacija i na slona i na Nila. Da čujemo. Surla je netačan odgovor. Idemo na ekipu Neptunovaca. Nilski konj. Nilski konj je netačan odgovor. Nilski konj ima veze sa Nilom, ali nema veze baš sa slonom. Tačno rešenje je Afrika. Naravno, afrički slon koji može da živi u Africi i najveća reka u Africi, reka Nil. Ovo je bilo sjajno, Vuče. Hoćemo da pozdravimo aplauzom našeg Vuka još jednom. Hvala, hvala ti, vidimo, vidimo se sledeći put. Zdravo, zdravo, srećno. A mi ne časimo časa, idemo da vidimo šta tabela kaže. 16 poena za Neptun i 22 za ekipu Marsa.
A u paralelnim asocijacijama 4 poena za Neptunovce i 6 poena za Marsovce. Šta da vam kažem? Šta da vam kažem, drugari? Odigrali ste igre, niste bili baš dobri, niste bili. Moglo je to bolje. Slušajte me sad pažljivo. Nemate koncentracije, niste mislili, niste se trudili. Evo, sad me ne slušate uopšte šta vam govorim. Morate da slušate. A? Ili je bolje možda da kažem svaka čast ekipe, bravo za trud. U prvom slučaju sam vam zamerao, a u drugom pohvalio za istu stvar. E sad, postoje veoma važni razlozi zašto je jako važno da dete dobije pohvalu. Ja to znam, ali ne znam da vam objasnim zašto. Ali znam koga da pitam. Pitaću doktora, lekara, koji je uvek na strani dece. Doktor Ranko Rajović. Pitanje za danas, zašto deca vole da dobiju pohvalu? Ja sad vas, drugari, da pitam. Ako pogodite neki i uradite dobar zadatak, da li je bolje Milan da kaže dobili ste bod ili da kaže bravo, odlično ste uradili? Šta je lepše? Bolje da dobijete pohvalu. Zašto? Već smo pričali, kada nas neko pohvali, znači da smo nešto dobro uradili. Isto je za vas važi. Isto je dete malo kad uradi nešto dobro. I tada stiže nagrada od mozga, to je biološka nagrada, hormoni sreće, jer kad nešto dobro uradimo, lakše ćemo preživeti. I suština jeste pohvale. Da se dete razvije, da dobije samopouzdanje. Ali to je zamka za roditelje. Ne sme da hvali roditelj dete ako uradi nešto što je besmisleno ili uz tuđu pomoć. Znači, najbolje snagom svoje misli, svoga druga, da kad uradite nešto, onda je prava pohvala. I u školi imamo situaciju, dete se javlja. Jedan dan, dva dana, pet dana, jedno dete se non stop javlja. Šta kaže učitelj? Nemoj da se javljaš, već imaš 3 petice. U stvari, zašto se dete javlja? Pa da dobije pohvalu. Tako da, ako neko zna, voli da pokaže znanje i da dobije pohvalu, zato vas non stop hvalimo i kad uradite dobro, čak vas pohvalimo i za dobar pokušaj. Ja verujem da i velika deca vole da dobiju pohvalu. Kad je naročito iz čega? Srca. Iz srca, tako je. A mi idemo odmah iz srca, iz duše, iz naših moždanih vijugica na sledeću igru. Trebaće nam brze misli i još brži prsti. Svaki tim bira po jednog člana za ovu igru. Kada vidi sličice, u svojim mislima pretvara ih u boje. Tim redosledom slaže i čaše. Ko brže, a ispravno složi čaše, svom timu donosi 5 poena. Vreme za ovu igru ograničeno je na 15 sekundi, ali ja sam siguran da ćete vi to i brže. Spremni? Da. Vreme je krenulo. Jedan rešava. Ispalo je. Brzo, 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 brzo. Gotovo. Završili ste dobro. Da vidimo koje je rešenje ovih pojmova. Ovako. I koje su to boje. Zelena. Crvena. Dobro. Zelena, bela, plava, crvena. Da li je to tačno rešenje? Nisam vas dobro čuo. Da. Tako je. Ekipa Neptun 5 poena u ovoj igri, ekipa Mars 0 poena. U ukupnom skoru 21 Neptun i 22 Mars. Ovo je toliko izjednačeno da ćemo pobednika dobiti u narednim igrama. Slede spajalice. Spajalice. Zato što spajamo delove reči u nove reči.
I to tako što spajamo kraj jedne reči sa početkom druge reči. I tako dobijamo novu reč. Svaka reč može biti upotrebljena više puta. Svaka reč koju tim pronađe, a odgovor je na zadatak koji će biti postavljen, timu donosi 2 poena. Vreme za ovu igru je 90 sekundi. Mi u studiju smo već spremni, imamo table, imamo markere. Današnji zadatak kaže: pronađi imena gradova u Srbiji koje možeš da dobiješ spajanjem dve reči. Ponuđene reči vidjet ćemo sada. Slobodno se dogovarajte između sebe i kad budete sigurni da ste dobili novu reč, vi je ispišite na vašim tablama, a vi, dragi gledaoci, na vašim papirima. Imamo ukupno 90 sekundi za rešavanje ove igre. Imamo nekih 45 sekundi sada. Na polovini smo ove igre. Neka vam motiv bude da svaka tačna reč donosi 2 boda. Dogovarajte se. Pazite na vreme. Još 5 sekundi. I vreme nam je isteklo. Pustite vaše markere i podignite vaše table da možemo da vidimo šta smo to napisali. Da vidimo šta je naš supervizorski tim pronašao, koje su to sve moguće reči. Ali mi smo pronašli... A da vidimo šta ste vi našli. Pirot. Da li imamo Pirot? Pirot je tačan odgovor. I Beograd. Da li imamo Beograd? I Beograd je tačan odgovor. Dakle, za vas 2 i 2, 4 poena. Da vidimo šta imamo ovde. Pročitajte mi. Ajde prvo. Evo ja ću da čuvam. Ajde prođi okolo. Beograd, Čačak, Ruma. Beograd, Čačak i Ruma. Beograd, Čačak, Ruma i to su tačni odgovori. Možeš da se vratiš na svoju poziciju. Ovo ćemo da spustimo polako. Ja predlažem da mi pomogne tabela da vidim koji je rezultat posle ove igre. Imamo 4 pogođena za ekipu Neptun i 6 pogođenih poena za ekipu Mars. To je 25 Neptun i 28 Mars u ukupnom rezultatu do sada. Odlično! I sve znate. A onda ćete znati i našu sledeću igru. Kost. Ulj. Kostulj. Pa ovo su NTC rebusi. Dakle, tražim asocijaciju na zadatu reč. Kost. Belo. Beloulj. Simpatično, ali besmisleno. Ključna kost. Ključ ulj. Ne znači ništa. Pas. Pas i ulj. Pasulj. To je to. Stvar je jasna. Tim ima 30 sekundi i mogućnost da nabroji što više asocijacija tražeći rešenje. Ukoliko se to desi, dobija 3 poena. Ukoliko ne daju rešenje, šansu dobija drugi tim i mogućnost da osvoji 1 poen. Da li ste spremni? Da. Svi možete da se dogovarate, dajete mi rešenje. To važi i za vas. Vreme sad.
Ako znate, kažite slobodno, govori, govori slobodno, možete... Da, šta je? Mišija. Mišija, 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 to je... To, ah, to se... Ilija. Treba dalje, Ilija. Dalje da vidimo... Ilija. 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 Ilija kao neko ime, Ilija, zanimljivo. Dalje, da li znate... Ne znam. Da li ti znaš sjajnu... Kažite slobodno vreme, curi. Lija. Lija... Dinja. Lije, asocijacija nas... Da li vi znate? Sirija. Sirija je tačan odgovor. Tražimo asocijaciju na miša, to je sir. Idemo dalje. Idemo rebus dva za vas. Vreme je krenulo... Šta je? Šta je to? Ovo, to je mesec. Mesec. Mesec, asocijacija je na mesec, kažite slobodno. Imamo neke slobodno, kažite glasno, ne morate da se govorite, kažite. Pomračenje. Pomračenje je zanimljivo, ali blizu. Kad... da li vi imate odgovor? Polumesec, isto jako interesantno, ali bili ste blizu, nije ni jedni ni drugi. Odgovor je ponoć. Idemo dalje. Dobro, zagrejali smo se. Idemo dalje, spremni. Idemo na treći rebus. Da vidimo šta nas čeka sada. Vreme je krenulo sad. Šta ovde imamo? Da čujem... Musa. Ne, kao, ne, nije, dalje. Dalje. Imamo gusku, koje su to asocijacije na gusku? Šta? Imaju neke ptice druge, razne ptice to imaju. Da, vreme, pazite. Kažite, isteklo nam je vreme, imate odgovor? Peron. Kako? Peron. Peron, zašto tako tiho? Peron je tačan odgovor. O, pa ovde imamo veću zavrelu atmosferu, pa ne. Pa bit će bolje drugi put, nemojte da se sekirate. Igramo se, sad imate šansu i jedni i drugi. Vreme je krenulo. Kaži, da čujem, dogovorite se. Mleko. Mleko je tačan odgovor. I vi ste znali. Pa dobro, svaka čast i za vas koji ste znali, i za vas koji ste znali. Da vidimo odmah tabelu, da li se razlika popravila ili pogoršala. Da vidimo. Ukupno 25 poena za Neptun i 33 za Mars. Razlika nije velika, ali ipak će odlučiti poslednja igra. Igra iznenađenja. Sa nama je danas naš čuveni atletičar iz Novog Sada, nacionalni rekorder, Mihail Dudaš! Aplauz za Mihajla! Kako si? Dobrodošao. Evo, Mihajle, mi smo imali 7 igara, ja bih rekao sedmoboj. Ti si došao da nam napraviš ovde još jednu igru ili još jedan osmoboj. E sad, imam jedno pitanje za tebe u vezi sa jednim rekvizitom. Šta povezuje sladoled, bilijar i jedan rekvizit iz desetoboja? Kugla. Kugla. Kugla, bravo! Ovo je tačan odgovor. E pa dobro. Ne znam da li ti imaš za mene neko pitanje ili da odmah krenemo možda. Pa dobro, znaš kako, postoje razni rekviziti, ali ako smo krenuli od kugle, imam još jedno pitanje za tebe koje možda ti bude interesantno. U jednoj našoj susednoj državi, dobro, u imenu glavnog grada, dobro, se krije jedan rekvizit iz desetoboja. Šta misliš, koji je to? Jedna susedna država, a rekvizit da nije Skoplje, Skoplje, Skoplje! Hvala, vidite, ja nešto znam, dobro. Vrši moj posao, a ja ću da uživam dok vas gledam. Hvala puno, Miljane. Izvoli. Deco, dragi Marsovci i Neptunovci, znači vidite ovako, krećete ovako, stanete jednom nogom na crveni krug i kažete jedan pojam, znači jedan crveni pojam. Nastavite dalje, prođete ispod ovoga, idemo desno, levo,
Stanete na ježiće, kažete jednu, tačnije dve životinje. Stanete na drugog ježića, kažete još dve životinje. Nastavite pravo, prođete desno, levo, ispod. Stanete na žuti krugić, kažete poen na žutom. Nastavite pravo, bacite pet vašem sledećem drugaru i nastavlja se krug. Prva ekipa, ekipa Neptuna će da nastupi, možete da dođete vamo. Imate 90 sekundi svi zajedno, ukoliko svi zajedno prođete za 90 sekundi, dobijete 6 poena, možete da dođete baš ovuda, slobodno. Šta može da? Izvolite ovde, stanite tu, tako, jedan za drugim. Jeste spremni? Da. Da. Sad. Srce. Ajkula i rak. Veverica i krava. Banana. Ruža. Žirafa, tigar. Lav, zebra. Ananas. Jabuka. Zmija. Ovca. Tele. Buba švaba. Digni nogu. Moramo da se vratimo. Digni nogu, digni nogu, digni nogu. Moramo da se vratimo nazad. Ajmo, ovde. Digni nogu. Ajde. Idemo sad, ajde. Zmija, tele. Dalje. Buba švaba, buba rus. Zvezda. Višnja. Imate još 10 sekundi. Idemo. Ovca, ptica. Tako je. Pas, mačka. Još 5 sekundi. I vreme, pazite. I gotovo. Za malo. Ali isteklo nam je vreme. Hvala za vas. Možete da se vratite za svoj pult. Hvala vam. I izvolite, druga ekipa, izađite na pozicije. Tako. I idemo. 3, 4, sad. Trešnja. Buba švaba, leptir, ajkula i korenjača. Idemo dalje. Sunce. Krv. Idemo. Mačka, pas, žirafa, slon. Vrati. Mora. Odatle. Žirafa, slon. Tako je. Mačka, pas. Idemo dalje. Da. Limun. Ajde, brzo. Treška. Ajkula. Pastrunka. Vrati. Moraš da se vratiš. Vreme na polovini. Ajkula, leptir. Lav, idemo. Mačka. Idemo dalje. Zvezda. Srce. Lav, pas. Mačka, tigar. Idemo dalje, pazite na vreme. Zvezda. Bravo, uspeli ste da rešite ovaj poligon u zadatom vremenu. Vi ste pobednici ove igre. Svaka čast, odlično. Ajmo da vidimo šta kaže naša tabela pred sami kraj. A ja da se zahvalim mom drugaru Mihajlu. Mihajle, mnogo ti hvala, bio si sjajan. Pozdravimo jednim aplauzom našeg Mihajla Dudaša. Aplauz. Svaka čast. Hvala ti puno. A Mihajl, sportski pozdrav. I da vidimo ko je pobednik u ovom kvizu. I ekipa Mars ima 39 poena, Neptun 25 poena. Hvala vama i hvala vama, dragi moji, što ste nas pratili, što ste navijali i što ste bili uz nas i što ćete naravno da budete na istom mestu u isto vreme, samo sa drugim takmičarima i sledeći put. I ne zaboravite da se igrate sa nama i da učite, jer
Najlepše je učenje kroz igru. Ćao, drugari!